Medijska scena u Srbiji je zatrovana do kraja. Do tog kraja da smo imali pre nekoliko dana i znači kuče koje se ujelo za rep, a to je napad na Milomira Marića kroz režimske medije. Znači, ne bi me čudilo da je Milomir Marić, i o tome sam mislio da pišem kolumnu, sam pisao tekst protiv sebe. Eto, toliko je, toliko je medijska situacija u Srbiji opasna, jer kad čovek koji je držao na svojim, koji je nunao ovu vlast sve vreme, dođe preko noći zbog neproverene fotografije sa jednim opozicionim, sad on priča da ovaj dolazi da mu priča kako će da ga tuži, tako nije bitno. Odmah su ga napali, dakle, znači ako će Milomiru Mariću se crta meta na čelu, nama, kojima se to godinama radi, šta će nama da se desi? Pritisci na objektivne novinare su enormni, pritisci na režimske novinare su takođe enormni. Dakle, oni koji rade po režimskim redakcijama nisu pošteđeni pritiska. Mislim da je na njih pritisak svakodnevan. Mislim da je na njih se vrši pritisak od ujutru do uveče. To su ljudi koji spadaju u one ljude koji su pristali na pakt sa đavolom jer imaju malo dete, nemaju drugi izvor prihoda, moraju da rade u alovu ili u sličnom nekom buđoidu. Tako da, na njih je pritisak enorman, ali oni su taj pritisak odabrali. Na neki način i ja sam odabrao pritisak koji se vrši na mene, zato što nisam želeo da ćutim i nisam hteo da se bavim lifestyle playboy novinarstvom kojim sam se bavio od 2005. do 2012. a političke sam se bavio samo intervjuima koje sam davao i po nekoj kolumni. Ali sad se sve pretvorilo, dakle, ja sam osetio svoju potrebu da kao javna ličnost i kao novinar sa dugogodišnjim stažom, kad je počelo ovo čudovište od vlasti da se razvija i da se, to je bilo već 2012. primetno šta se, u šta se pretvara, da odmah im nagazim za vrat, međutim, nije bilo isto kao kada sam prethodnim vlastima gazio po vratu, to su bile demokratske vlasti. Ova vlast je odmah pokazala svoju netrpeljivost prema bilo kakvom izražavanju suprotnog mišljenja, prema bilo kakvoj kritici. Onda nestane iz medija na mesec dana, a da se pojave svi ostali, ovaki kakvi su, njemu bi se podrška istopila u roku tih mesec dana na manje od 20%, možda još i manje. Videli smo kako je to išlo u slučaju SPS-a Miloševića, u roku od jednog dana. Dakle, ovaj koji mora da zblebeće neprekidno, i ja to tako posmatram, nije to neka njegova psihopatska potreba, ili ono, ja sad moram. I verujem da ni njemu nije lako, zato on pije toliko. Zato što, znaš, trebaš ti da izdržiš, brate, da držiš svaki dan nebuloze konferencije za štampu gde se svađaš s nevidljivim prijateljem, razumeš? To može samo mamuran čovek, razumeš? Znači, to te odvede, nije uopšte lako, preda mi ga nije žao, razumeš? On je sam pristao na tu ulogu vrhovnog božanstva, ali to je vrhovno božanstvo, to je čarobnjak iz Oza koji stvarno mora da ti blebeće i da te upozorava i da te plaši i da kokodače i da laje i da reži, jel? To on radi. Dakle, to je sve sredstvo vladanja. Zato ja ne gledam ni jednu njegovu konferenciju.